Ukoliko pravo bude dalo svoju konačnu reč u aktuelnom političkom galimatijasu vezanom za sporne odborničke mandate nekadašnjih članova Valjevske ispostave srpskih radikala, tužbe koje su pred opštinskim sudom u međuvremenu pokrenuli sledbenici Tomislava Nikolića, bar na ovom lokalnom nivou neće imati nikakvu vrednost. Ubeđen je u to ovdašnji advokat i narodni poslanik Veran Panić. On smatra da je zakon o lokalnoj samoupravi više nego jasan, pa u tom pogledu Dragan Popović i njegovi politički istomišljenici nemaju čemu dobrom da se nadaju kada je konačna presuda u pitanju. Odbornici koji neće da vrate mandate, ovi sedmorica su podneli tužbe pojedinačne opštinskom sudu u Valjevu, kojim traže poništaj ugovora o regulisanju međusobnih obaveza između stranke, a kojima su oni dali stranci blanko ostavke. Tvrdeći da su bili u zabludi, da nisu znali šta potpisuju, a svi su oni pismeni. To ne može da prođe na sudu. Opštinski sud u Valjevu, po mojim informacijama, ta tužba nema ni vrednosti, neuredna je tužba, podneta je opštinskom sudu u Valjevu, kao nenadležnom sudu, nadležan je 4. opštinski sud na Novom Beogradu, jer je tamo sedište stranke. Tužba nema vrednosti i mora biti odbačena. Drugo, zakon o lokalnim izborima je jasan. Ostavka je neopoziva. Prema tome, gradska skupština, ako se drži zakona, vidjet ćemo na prvoj narodnoj sednici, mora utvrditi prestanak njihovih mandata i verifikovati nove mandate. Nakon istorijskog raskola u najvećoj opozicionoj stranci, predsjednik gradskog odbora Veran Panić razmišljao je čak i o mogućem povlačenju iz političkog života. Pa ipak on to nije učinio, verovatno i iz razloga što ne želi tek tako posmatrati kako dojučerašnji partijski saborci danas samouvereno najavljuju definitivni kraj Srpske radikalne stranke. Sve toga je očigledno dodatno motivisalo da na današnjoj preskonferenciji saopšti sledeće. Od 45 članova gradskog odbora, 9 članova opštinskog odbora, uključujući i 7 odbornika, je napustila stranku. Pa prosta računica pokazuje koliko je ostalo u Srpsku radikalnu stranku. Najviše na učvršćenju stranke su doprineli mladi članovi, od kojih su trojica i danas ovde prisutni, i oni će vam se kasnije obratiti da vam iznesu svoje viđenje o pokušaju vrbovanja za drugu stranku, a i o tome zašto su oni ostali čvrsto u Srpsku radikalnu stranku. Zakon o lokalnim izborima je jasan i tu bi priču što se tiče nekadašnjih odbornika Srpske radikalne stranke završio. Što se tiče aktivnosti Srpske radikalne stranke u narednom periodu, rekao bih samo da je u toku prikupljanje potpisa za peticiju kojom se apeluje da se Ruska federacija založi protiv nametanja branioca profesoru doktoru Vojislavu Šešelju u postupku pred Haškim tribunalom. I ovom prilikom bih pozvao sve članove, simpatizere i pristalice da posete stranačke prostorije i da potpišu navedenu peticiju. Također će biti organizovano i potpisivanje peticije ispred sadašnjeg Maxi Diskonta onda u centralnom delu grada, ali o tome će mediji i svi biti blagovremeno obavešteni. Prva konkretna aktivnost Srpske radikalne stranke u Valjevu biće upravo promocija novih odbornika u gradskom parlamentu, već koliko na sledećoj sednici. Do tada će sud svakako prelomiti čitavu stvar, ali tu ne treba imati bilo kakvu dilemu, jer ako se bude postupalo isključivo po važećim zakonima, pravo je na strani matične stranke. Ubeđeni su ljudi iz Srpske radikalne stranke privrženi ideologiji lidera zatočenog u Hagu.